Odluku o raskupštanju Skupštine jedinice lokalne samouprave donosi vlada, a na predlog ministarstva zaduženog za poslove lokalne samouprave. Predsednik Narodne skupštine raspisuje izbore za odbornike. Do konstituisanja nove skupštine i novih izvršnih organa jedinice lokalne samouprave, sve poslove obavljaće privremeni organ, on će obavljati tekuće i neodložne poslove i zameniće i samu skupštinu, a i izvršne organe vlasti. Privremeni organ jedinice lokalne samouprave takođe obrazuje vlada i ona donosi posebno rešenje o obrazovanju privremenog organa, čine ga predsednik privremenog organa i 4 člana. Pritom, o sastavu privremenog organa odlučuje takođe vlada i svakako da se vodi računa o političkoj pripadnosti članova privremenog organa.